Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatke iz analitičke geometrije u prostoru. U ovoj lekciji je potrebno da nađemo jednačinu ravni koja sadrži tačke P i Q i paralelna je y osi. Dakle, uzmemo ovde neku ravan, možemo kažemo da je to ravan alfa, koja će sadržati tačke P i Q sa datim koordinatama i bit će paralelna y osi. Dobro, ja sam ovako malo nezgodno nacrtao te ose, ajde da kažemo da je ovo možda y osa, stavimo da je ova x, ova z, na primer, i kako možemo da dobijemo jednačinu te ravni. Da bismo dobili jednačinu ove naše ravni alfa, potrebno je da imamo makar jednu tačku, dakle ovde imamo čak dve tačke P i Q, i potrebno je da nađemo vektor te ravni, odnosno vektor n alfa koji je normalan na tu ravan. E sad, što se tiče ove ravni, mi ne znamo taj vektor koji je normalan na nju, ali imamo neke stvari koje su paralelne toj ravni. Za početak imamo ovu, da kažemo, y osu, koja je paralelna ovoj ravni. E sad, kad je y osa paralelna toj ravni, taj neki vektor, odnosno vektor tog nekog pravca, možemo da kažemo y, mada je ružno sad da se stavi y, bit će 0, 1, 0. Dakle, sve će biti nule, osim što će po y biti neki ne nula koeficijent kao deo komponente ovog vektora sa jedne strane, a sa druge strane, ako bismo mi formirali pravu, obrazovali pravu od dve tačke ove P i Q, ili vektor dobili taj PQ, taj vektor PQ, s obzirom da pripada ravni alfa, on će biti njoj paralelan. Dakle, imamo situaciju, ajde da dobijemo ovaj vektor PQ. Vektor PQ ćemo dobiti tako što je respektivno oduzimamo odgovarajuće komponente, znači bit će 1 minus 2, poduzimamo 2 minus minus 2 i oduzimamo 3 minus 1, znači PQ će biti jednako 1 minus 2 je minus 1, 2 i 2 je 4, 3 minus 1, 2. Znači imamo to PQ da je paralelno ravni i imamo y osu da je paralelna ravni, odnosno ovo je taj njen vektor pravca, na primer, i sad mi možemo da formiramo od ta dva vektora vektorski proizvod da bismo dobili vektor koji je normalan na oba ta vektora, a s obzirom da je normalan na ta dva vektora koji su paralelni ovoj ravni, bit će normalan i na ovu ravan, pa će to upravo biti vektor n alfa. Dakle, taj vektor koji je normalan na ravan možemo da dobijemo kao vektorski proizvod ovog vektora koji je paralelan y osi i vektora PQ. I dobijemo da je to dalje jednako i j k. U sledećem redu prepisujemo y 0, 1, 0 i u sledećem PQ to je minus 1, 4, 2. I potrebno je sada da nađemo, dakle, koje su komponente ovog vektora koji je normalan na ravan alfa. Ja ću da prepišem ove dve kolone, krenut ću to da računam. 2 puta 1 je 2 i puta i to je 2i. Onda ćemo imati ovde 1, minus 1 puta 0 je 0 i puta j to je 0. Ovo će isto biti 0 jer je 4 puta 0 je 0. Idemo u suprotnom smeru, množimo minus 1 puta 1 je minus 1 i puta k to je minus k. Obrćemo znak, pošto idemo u suprotnom smeru, to je plus k, ovde će isto biti jednako 0 jer množimo 4 puta 0 puta i to je 0, i množimo ovde 2 puta 0 puta j, to je opet 0, dakle dobijamo 2i plus k, odnosno taj vektor ove naše ravne će biti 2, 0, 1, jer kod k je ovde jedinica, a nemamo vektor j, pa je on 0, pa smo ovde napisali da je 0, i sad kad mi imamo jednačinu ravni, ona je zadata u opštem obliku kao a što množi x minus x 0 plus b što množi y minus y 0 plus c što množi z minus z 0, to treba bude jednako nuli. Umesto a ovde stavljamo ovo a, b, c, znači imat ćemo 2 puta x, a uzet ćemo bilo koju tačku, recimo ajde uzet ću tačku p, sve jedno je,
koje će imati, dakle, koordinate x0, y0, z0 i ubacivaćemo ovde. Znači x minus umesto x0 pišemo 2 plus b nam je 0 puta y minus y0 je minus 2 i plus c nam je 1 puta z minus 1, pošto ovo je jedinica, da je jednako nuli. 2 puta x to je 2x, 2 puta minus 2 to je minus 4. Ovo je sad jednako sve nuli pošto množimo sa nulom, plus množimo sa jedinicom, to je kao i da ne množimo, ostane nam z minus 1 i dobijemo dakle 2x plus z minus 4 minus 1, to je minus 5, to treba bude jednako nuli, dakle to je jednačina ove naše tražene ravni alfa. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.